U dečjem odeljenju Aranđelovačke narodne biblioteke Sveti Sava razgovaramo sa bibliotekarom Nevenkom Dojić. Pa evo za početak, kako je bilo posećeno dečje odeljenje tokom prošle godine? U 2021. godini, za razliku od 2020. mi smo dozvolili uz određena ograničenja ponovo ulazak dece u dečje odeljenje. Zbog koronavirusa nismo mogli da uopšte puštamo ne samo ovde u dečje odeljenje, nego i čitav fond nije bio dozvoljen ulazak, tako da smo mi jako srećni zbog toga što smo uspeli, što je oslobođeni smo bili te zabrane i naravno da se primetio broj dolazaka dece. Tokom 2020. uglavnom su dolazili roditelji, uzimali lektiru i odlazili, sada već deca počinju sve više i više da borave u ovom našem dečijem odeljenju, koje je naravno za njih i osmišljeno. Mi smo ovo i zamislili kao neku vrstu čitaonice i kao mesto na kome će oni biti motivisani da što više čitaju i da budu nekako, da im približimo knjigu na prvom mestu i da im stvorimo tu neku naviku. E sad, što se tiče samih poseta, kažem, znatno su se povećale. Od tih nekih naslova koje smo tokom 2021. najviše izdavali, uvek i svake godine na prvo mesto je lektira svakako. Međutim, mi smo tokom 2021. nabavili određene, sad se štampaju neke nove zbirke lektira, nažalost samo do petog razreda, tako da nadamo se da će u nekom periodu narednom te zbirke lektira biti štampane i do kraja osmogodišnjeg školovanja. Tako da, eto, te su lektire dobre zato što do četvrtog razreda uglavnom se i obrađuju neke priče ili pesme i to je sada sve sklopljeno u jednoj knjizi, tako da je olakšano i nama, olakšano je naravno i nastavnicima, učiteljima i tako dalje. Osim školske lektire, šta je to što su, da kažemo, naši najmlađi sugrađani čitali tokom prošle godine? Geronimo Stilton, Harry Potter i Isidora Moon su naslovi, odnosno, kako bi rekla, junaci serijala koji nikada neće izgleda izaći iz mode. Tu je naravno i Hajduk u Beogradu, Hajduk iz Beograda, Hajduk na Dunavu, znači to su sve, i naravno junaci i pet prijatelja, Enid Blyton, znači to su naslovi koji evo decenijama i dalje su najčitaniji ovde kod nas u biblioteci, a ja pretpostavljam i u ostalim lokalnim bibliotekama u Srbiji.